Na svega 4 km od Žagubici, u neposrednoj blizini srednjevekovnog manastira Trška, 2008. godine porodica Prvulović otvorila je vrata etno sela koje je ponelo naziv upravo po ovom istorijskom spomeniku iz 13. veka. A prirodne lepote koje okružuju selo išle su im na ruku, pa su se tako brzo dobro pozicionirali na turističkoj mapi tog dela naše zemlje. Dolaze dosta stranaca, dolaze Poljaci najviše, onda Norvežani. Dolaze zato što oni traže mir, tišinu, prirodu. Jer samo etno selo se nalazi u srcu Homolja, okruženo planinama, prirodom, reka Mlava koja inače protiče kroz naše imanje. Znači, lov, ribolov, svega imamo. Otac našeg domaćina načinio je prvi korak u razvijanju novog porodičnog biznisa, a onda je mladi David sa suprugom, naoružan entuzijazmom i znanjem iz oblasti turizma, rešio da preuzme stvari u svoje ruke i nastavio je da razvija poslovnu priču. Objekti kao objekti iz polja deluju iz nekog starog vremena, međutim, unutra u apartmanima je sve urađeno po novijem standardu. Znači, svaki apartman ima svoje kupatilo, imaju francuski ležaj, ima pomoćni kreveti. Svaki apartman ima klima uređaje, tako da su klimatizovani. Sve što je potrebno, sve ima. Mi inače imamo 4 bungalova, to je 4 kućice koje su podeljene na 2 apartmana. Inače, sada trenutno imamo 7 sređenih apartmana i za nekih, ja se nadam, nedelju dana imat ćemo još 2 apartmana, tako da ukupno ćemo imati 9. A kada se gosti umore od brojnih aktivnosti u prirodi, sledi gozba. Ima homoljski sir, homoljska pastrnka, jagnje, med, ima naš čuveni kačamak. Svašta ima, svašta, verujte mi. Znači, pogotovo naše domaćice što prave te domaće džemove koje su jako specifični. Evo sad mi je skoro donala žena na ovaj džem od zove, koja je inače mnogo lekovit i jako ga malo ima. Svako bude došao da može da proba nešto, nikad nije probao i ti neki naši ukusi koji ne ostavljaju radosni. Uprkos tome što se prethodnih godina mnogo radilo na unapređenju ove biznis priče, snažna vodena bujica koja je protutnjala kroz Žagubicu 2. avgusta 2018. godine za malo da odnese sve snove i nade koje su polagali u razvoj turizma. Bio je haos, opšti kolaps. Niko nije znao, niko nije mogao da pretpostavi da tako nešto može da se desi u trenutku. Tako da je šteta velika. Nama su bili apartmani svi osposobljeni, međutim, za jedno pola sata kao da nikad nisu ni postajali. Vode je ušla u restoran. Restoran smo brzo sanirali. Za nekih 3 dana već je počeo da radi, međutim, ali apartmane nismo uspjeli, tek posle jedno meseci po dana smo ih pustili ponovo u rad. Mi dalje radimo na sanaciji svega toga, ali ono što nam je bilo prioritet, to smo uradili. E sad, ovo je sve dodatno. Štetu koju je priroda u par minuta načinila, naš domaćin i dalje sanira. Ipak, na ruku im ide popravljena putna infrastruktura, tako da se čini da će uskoro sve biti kao pred crvenog 2. avgusta prošle godine. A dok radove privode kraju, razmišlja se i o razvoju zimskog turizma, koji bi tokom hladnih meseci mogao da razbudi uspavanu Žagubicu. Zato, ako ste u ovom kraju, godišnje doba nije bitno, najavite se domaćinima Prvulovićima i sigurni smo da se nećete pokajati.